prištinski MUP nabavlja naoružanje vredno 1,3 miliona evra, a Evropska služba za spoljne poslove u okviru koje se odvija briselski dijalog zabrinuta je zbog zapaljive retorike između zvaničnika Beograda i Prištine. Primjerka Srbije odgovara, EU je licemerna i tužno je što u celoj situaciji ne vide sopstvenu krivicu. A čija je krivica? Podgrevanje tenzije u tajvanskom Moreuzu. 11 kineskih aviona ušlo je u zonu protivvazdušne odbrane Tajvana, ali ova nije reagovala. Sve je počelo dolaskom američke zvaničnice, a sada je došla ponovo delegacija kongresmena iz Amerike u dvodnevnu posetu Tajvanu. Razgovaraju o bilateralnim odnosima mimo Pekinga, kom se to svakako ne sviđa. Ove domaće i međunarodne teme analiziramo sa Milošem Garićem, urednikom portala Kosovo Online, i Milošem Nikolićem iz obrazovno-istraživačkog centra Libek i glavnim urednikom portala Talas RS. E, dva Miloša, dobro jutro, dobrodošli. Poštovanje. Poštovanje. Kako je, Garić? Evo, kako ste? Vidim, dobri ste raspoloženi. Dobri ste, reko, raspoloženi. Pa, u današnjem danu ne treba biti raspoloženi. Da, pa dobro, mislim za rad raspoloženi. Pa za rad uvek, za rad uvek. Od čega ćemo da krenemo? Pa, šta predlažete? Pa, ajde kratko, pošto imamo temu ovo što se desilo u Crnoj Gori, ali prosto ne možemo da vas ne pitamo kad je na svim naslovnim stranama to. Dobro, mislim, stvarno je jako teško nešto pametno reći kad je takva jedna stvar u pitanju. Meni je negde samo uvek kada se takve stvari dese, a ovo je jedna od ekstremno tragičnih stvari, događaja te vrste, kada se medijima to koristi za bildovanje tiraža i gledanosti i čitanosti. Mi smo novinari, znamo kako stvari funkcionišu, letnji je period, ali je tema toliko teška i osetljiva i treba nekako te porodice i te ljude gledati da se zaštite makar malo u celoj toj tragediji i nesreći koja ih je zadesila. A tek će sad novinari da nalaze. A to je, nažalost, uvek onako plen novinarski na jedan način, ponekad i dosta ovako mučan i ružan, ali dobro, sastavni deo posla, što se kaže. U svakom slučaju za Crnu Goru, ja ne znam da li je bilo veće tragedije u nekoj bliskoj prošlosti. Mislim da se nešto slično nije desilo tamo, pa čak i za neke mnogo veće države i mnogo brojnije zemlje, pa se tako nešto onako ne događa često. U svakom slučaju... Reagovala i međunarodna zajednica i Kiril Moskovski je dao... Jasno, jasno. Saučešće i tako. Kolega Nikoliću, vi... Pa nema neki smisleni komentar, što kaže, naravno, ovde sad emocije dolaze u prvi plan i zaista treba naglašavati neku empatiju prema porodicama žrtava i uzdržati se nekako od ovoga što kaže kolega, dakle, da mediji to koriste na taj loš način, da lešinare medijski, što se kaže, nego da nekako svi gledamo da pokažemo poštovanje prema žrtvama, prema porodicama i ukoliko je moguće neko da se pomogu. Da, ali s druge strane, u prošlom smislu, teško je izbeći da pišeš o tome. Pa naravno, suviše. Sad i u tom nekom psihosocijalnom smislu, naravno, mora da se objasni sam slučaj. Ali to je kad se slegnu nekako emocije i strasti, pa da se otvori ta složena tema. Da, jel se mnogo sada tu špekuliše na osnovu nekih polu istina, glasina, je lud, jel nije lud, ali ostavimo to. Da se mi vratimo na udarnu temu i da je ova nedelja koja je bitna. Briselska. Te NATO, te Kurti i tako dalje, te glasanje o poverenju vlade. U kom pravcu ide ovo, Miloše, oko Kosova? Pa da se nadamo da ne ide u ovom pravcu što smo malo pre pominjali ovaj događaj na Cetinju. Mislim, jer jedna vrsta ludila je takođe u pitanju ovo što radi Aljbin Kurti i to što toliko provocira sukob i hoće da temu rata negde nametne ponovo kao dominantnu. Koliko je stvar ozbiljna, najbolje govori ovaj potez Jansa Stoltenberga, koji se javio pre nekoliko dana i pozvao i predsednika Vučića i Aljbina Kurtija na taj sastanak pre ovog susreta u Briselu u okviru dijaloga u Evropskoj uniji. Dakle, NATO pakt i KFOR sa terena imaju procene da je stvar izuzetno ozbiljna i da se na severu Kosova i Metohije u srpskim sredinama u ovom trenutku dešavaju one stvari koje mogu da budu uvod u nešto što je izuzetno ozbiljno. I da se to o čemu se priča, da je Priština krenula da
ogromnu količinu naoružanja, pomera ka severu, veliki broj policajaca, da se uvežbavaju za tu specijalnu akciju koju bi negde hteli da sprovedu u slučaju da Srbi opet izađu sa barikadama i sve ono što smo imali u nekom prethodnom periodu, oni sada se spremaju da nađu način da bi to nekako razbili, da bi sprečili Srbe da pruže otpor, a to naoružanje koje nabavljaju govori samo jedno, da Aljbin Kurti toliko spreman i odlučan u tom svom nekom naumu lošem, da će jako teško biti da ga zaustave, osim ako budu zaista jasni i odlučni i čvrsti u tom stavu da mu kažu da to ne sme da radi, da to ne treba da radi. A da li će to zaista da se desi, sumnjamo. Ne verujem da će baš na taj način to da urade. Aljbin Kurti će probati po svaku cenu da sprovede taj svoj plan i on će iskoristiti svaku neodlučnost i KFOR-a, i NATO pakta, i Evropske unije, i Borelje, i Lajčaka koji su još uvek uspavani i koji šalju ovakva nemušta saopštenja po stoti put, saopštenja koja ne određuju jasno i ne pokazuju jasno ko je kriv, ko izaziva ovu situaciju, a ne tako neodređeno jedna i druga strana. Mora da se jasno kaže Aljbinu Kurtiju da ovo što radi ne sme da radi i da to vodi u ogromnu opasnost. I samo na taj način će taj čovjek biti zaustavljen. Ako to ne budu uradili, ako budu slali ovakva saopštenja, pa ima ko može. Naravno da postoji način da se zaustavi Aljbin Kurti. Aljbin Kurti je malo uvrteo sebi u glavu da je mnogo bitan i mnogo jak, ali koristi svaki onaj prostor i svu tu neodlučnost Zapada da ga urazume. Sve to on koristi do krajnjih granica i sada ako ne bude bilo čvrste odluke i namere sa Zapada da mu se stavi do znanja da ne treba da ulazi u tu vrstu avantura i tu vrstu izazivanja haosa, on će to da uradi bez ikakvog problema i da napravi veliku nesreću. Miloše, kada je američki ambasador pre izvesnog vremena rekao odložite primenu ovih mera reciprociteta oko dokumenata i tablica na mesec dana do 1. septembra, on je usput kao iz Kvinta rekli imate pravo na to. To je potpisano još 2011. Srbija to primenjuje i tako dalje. Da li se ovde radi o načinu na koji će se to primeniti, bez dugih cevi i tako dalje, ili se radi o nečem drugom, o zadržavanju nekog posebnog statusa severa Kosova, koji nigde ne postoji ni u Kuvanovskom sporazumu, ni u rezoluciji 1244. Da. Pa sad, to što je potpisano, pitanje je da li je to tako kako je protumačeno. Tu smo imali različite, dakle, te interpretacije, tako da nije očigledno baš tako jednostrano kao što je Kurti pokušao nekako to da sprovede. Ali da ne ulazimo u ta pravna tumačenja. A ja ne ulazim u tumačenje, različite tumačenje Beograda i Prištine. Ono što je potpisano ranije, da. Nego u tumačenje Kvinte. Da, da. O saopštenje, imate pravo to da sprovode. Da. Pa mislim, sad je na neki način kupljeno vreme od odlaganja, sprovođenja toga što je Kurti planirao da sprovede, da se na neki način proba, ja mislim, i negde sam umereni optimista, što se kaže, sad se negde delimo ove nedelje na optimisti i pesimisti, umereni sam optimista da će zapravo ovaj interregnum da se iskoriste, da se otvore zapravo neka ozbiljnija pitanja što se tiče statusa, pre svega zaštite srpske manjine na severu Kosova. Dakle, kako će ovo da se primenjuje, to će sigurno u nekom obliku da počne da se primenjuje. Ali ja mislim i to ono što mi negde uliva optimizam, ako smo pažljivo ispratili izjave funkcionera State Departmenta Gabriela Escobara i ambasadora Hila, oni su negde već sad eksplicitno rekli da je ovo sad idealna prilika da se otvori pitanje zajednice srpskih opština. Ono što je obećano briselskim sporazumom, doduše neki načelni pristup. I čuli smo negde da su spomenuli da postoje različiti dobri i funkcionalni modaliteti te neke evropske autonomije, dakle za zaštitu manjina u različitim delovima Evrope i da bi možda to moglo da bude neki putokaz za dalje. Sad ono što je bitno tu da se naglasi, naravno u briselskom sporazumu je načelno data ta mogućnost da će zajednica srpskih opština da ima izvršno ovlašćenje. Ono što su neki, da kažemo, modeli autonomije koji su se navodili sad već izvesno vreme, i Južni Tirol, i Istočna Belgija, i to su neke otprilike najčešći modaliteti, ona nije podrazumevala taj stepen, ja bih rekao, izvršne autonomije koje možda Srbi sa severa Kosova očekuju. S pravom, rekao bih, naravno. I ja mislim da će sad zapravo... Što sa severa?
Pa mislim na što se tiče na zajednicu srpskih opština, pa dakle da postoji... To je 10 opština, zajednica srpskih opština, treba ove 4 da poveže sa ostalim, da Srbi budu kompaktni, a ne da podeljeni na 6 ovih i 4 ove. Dobro, moja greška, Srbi sa Kosovo, dobro što suzio sam. Dakle, to mi negde, ajde da kažem, to mi negde uliva optimizam, će zapravo da se priča i o nekim širim mehanizmima zaštite, da ovo pitanje jeste relevantno. Sigurno sad je koordinacija sa KFOR-om intenzivna, različiti akteri i na Kosovu i s polja, i vidjet ćemo to i u Briselu, imaju informacije kako će to da se izvede, ali ponovno naglašam, stvarno ajde da gledamo širu sliku. Mislim da je ono što je za Srbiju pre svega važno i za interes srpskog naroda na Kosovu jeste zapravo se konačno otvori to pitanje. U aprilu, čini mi se, će biti 10 godina od kako je Briselski sporazum potpisan sledeće godine. I nije se uopšte pomaklo te deklarativne namere da se to pravi. I to je sad otprilike možda dobra prilika, jer ja mislim da Evropa u ozbiljnoj krizi nekako... Postoji kriza poverenja, postoji kriza kredibiliteta što se tiče same Evropske unije na polju implementacije, dakle, onoga što je dogovoreno. I mislim, sve dok se Amerikanci ne uključe, kao što i ranije bilo u mnogim situacijama, neće se mrnuti sa mrtve tačke, što se kaže. Jel to znači, ima nekih, do mene dolaze neki... Glasovi stižu. Traje ozbiljna aktivnost na Kosovu, razgovara Srpska lista sa KFOR-om. KFOR se angažovao, komandant Mađar koji ostaje do nove godine. Da li to znači, i ovo, ajde da kažem, razmenjivanje teških reči sa Evropskom unijom znači i da naša strana polaže poverenje i nadu u Amerikance, odnosno u američku diplomatiju. Je li ide ka tome? Nesporno kad kažete vi niste sposobni, vi ne preuzimate odgovornost za ovo, na neki način mi kažemo... Dobro, Evropska unija je sama sebe diskvalifikovala. Dobro, da li to znači da i mi očekujemo svim ovim što je do sad uradila, u stvari što nije uradila. I Evropska unija definitivno ne predstavlja nikakav faktor više u toj priči. To je tužna činjenica, nažalost. Mi smo mislili da će Evropska unija na jedan mnogo ozbiljniji način da se u celu stvar uključi. Ali to je negde... Da li to znači da čekamo Vašington i da on izvrši? Po svemu sudeći, Vašington je taj koji će na kraju da donese odluku šta će se desiti. Da li će Kurti da dobije tu mogućnost da sprovede taj svoj plan o napadu na Srbe. To tako možemo slobodno nazvati. To će biti plan o napadu. Pričamo o zajednici srpskih opština. A ako pričamo o zajednici srpskih opština... Da, ne, još je otvorio tu priču. Onda on je čovjek rekao idealno je vreme da se otvori ta priča. Ja bih rekao krajnje je vreme. Ja bih rekao krajnje je vreme da je zajednica srpskih opština toliko već stvar koja je onako kao tema ponižena, zgažena, bačena negde u ćošak kod strane svih onih koji su trebali da se uključuju u rezultat. Da li su Escobar i Hill otvorili zajednicu zadnjim izjavama? Oni su otvorili priču i to je nešto što je samo po sebi jedan mali pomak u pozitivnom smeru, ali mislim da se to u ovom trenutku gura kao jedna podvala za našu poziciju, za srpsku poziciju, sa tom pričom da zajednica srpskih opština treba da bude u skladu sa kosovskim ustavom. Gde je srpski ustav? Šta se dešava sa Ustavom Republike Srbije? Da li je moguće da o njemu niko ne vodi računa i da je on potpuno nebitan, a da je kosovski ustav toliko značajna jedna stvar, toliko dokument pravni od ogromnog značaja na svetskom nivou, da zajednica srpskih opština mora da bude isključivo u skladu sa kosovskim ustavom, a da se međunarodni ugovor koji je potpisan u Briselu ne poštuje i da se onako baca po strani kao da je to krpa neka nevažna. To što Vašington pokušava sada da nametne kao tezu, što je samo po sebi, eto da kažemo, jedan mali pomak u pozitivnom smeru da se od Prištine zahteva da realizuje obavezu o zajednici srpskih opština, s druge strane, vi imate Kurtija koji potpuno odbacuje svaku mogućnost zajednice srpskih opština, pa i na taj način da se ona sprovede po tom kosovskom ustavu. I on će sasvim sigurno ići do kraja, neće prihvatiti nikakvu zajednicu srpskih opština. Amerikanci će to da traže, Amerikanci će to da smatruju kao neki ustupak Srbiji, što ne možemo da gledamo kao ustupak, jer to nije ustupak. Ako vi imate 10 skoro godina da se ne sprovodi dogovoreno, potpisano,
I ono što je bilo tada već predviđeno da se u sledećih godinu dve dana realizuju, a mi sad govorimo o protoku 10 godina, i da mi sad dolazimo u situaciju da se to nudi kao neki veliki ustupak Srbiji, ali opet uz uslove koje Priština traži, da to bude po nekakvom njihovom ustavu. Dakle, dobijate neku vrstu onako lagane mučnine i gađenja u stomaku, da vam na taj način serviraju jednu priču i da je to licemerje otišlo do tih granica, da mi sada govorimo ovde o zaštiti kosovskog ustava i da treba da prihvatamo to kao neki ustupak. Uprkos tome svemu, imamo Kurtija koji ni takvu ponuđenu opciju od strane Amerikanaca, koji mu nude mogućnost da on svoju političku karijeru nekako spasi, jer to je možda za njega izlaz. On neće ni to prihvatiti. Po svemu sudeći, on će ići do kraja, on će izbeći to, i to opozicija u Prištini zna, shvata. On će ići do kraja, on će, to je on će da odbije, on će to da odbije i vratno će ići. Već jednom išao do kraja. Išao je jednom i verovatno će ići na te izbore koji će se na Kosovu desiti vrlo skoro. Ne može me, ja donosim sam odluke ovde, ne može na mene niko da utiče. Je li ti poznato to? Pa dobro, on je čovjek iz jedne paralelne realnosti političke i tako se i ponaša jednostavno. Ali ne daj Bože to da porediš tog čovjeka na koga si mislio. Na koga si ti mislio? Nije bitno, ajde. Ja sam mislio na onog tvog lidera koji je rekao Srbija se saginuti neće. Pa dobro, mislili smo na istog čoveka. A ne, mislio ja i na Vučića. A ja mislim i na Vučića, kaže, niko ne može da utiče na njega. Tako i Kurti, valjda vide od njega. Znaš šta mene ovde brine i hoću da pitam kolege? Bezbednosne procene govore da se pripremaju već neke gerilske akcije tamo po Kosovu. Ovi traže najbolje kote kako će s koji... Pominju se snajperi. Nisi to čitao na Telegramu? Nisam čitao na Telegramu, čitao sam u novinama. Izvini, molim te, u večernjim novostima. To su ozbiljne novine. Preneto sa Telegrama. Ili u kuriri i tako dalje. A preneto sa Telegrama. Ali dozvoli da... A znaš šta je Telegram? O, ljudi, moj čovek. Mogu da postoji pitanje, a da ti ne... Ne, pazi, to je gledalcima je to interesantno. Pa zato kažem. Ali Putin je nazvao našeg predsednika predsednikom, kako reče, straha i pretnje. Ne Putin, izvini, molim te, ovaj Kurti. Kurti, eto, vidiš nešto si me natjerao. Kakav lapsus da napravi. Putin na pameti i danju i noću i kad spava. Kakav je vaš komentar na te činjenice da se spremaju te gerilske akcije? Da ovi traže kote za snajpere, da ovaj naziva našeg predsjednika predsjednikom straha i tako dalje i tako dalje. To su neke zabrinjavajuće stvari koje zabrinjavaju običan narod. Da, dobro, pitanje koliko su činjenice. Da, to nisu činjenice. Tako nekako moramo da uzimamo... Govorim vam ono što sam čitao u ozbiljnim novinama. To ne znači da su činjenice što sam čitao. Dakle, postoji sad jedno podgrevanje generalno cele atmosfere koje dolazi iz različitih krugova. Neki i sami mediji pumpaju, naravno, zbog čitanosti, tiraža i klikova na sajtovima, ali mene brinu i ti neki tonovi koji dolaze iz tih nekih obskurnih, da kažem, kanala, možda sa Telegram mreže i tako dalje. Ovi pro-Putinove propagande. Ovi koji, da, postoje tu sad jedan, onako da kažem, tonalitet koji dolazi iz tih i sa YouTube kanala nekih i sa Telegram mreže, koji su jasno pro-Putinovski, dakle, koji jasno zagovaraju poziciju Rusije u ukrajinskom sukobu i koji sad nekako pokušavaju da stvore odjeke ukrajinskog rata na Balkanu. To je nešto slično što radi Kurti, ako ćemo da pogledamo. I sad imamo jednu perverznu harmoničnost tih opasnih tonova, ja bih to tako rekao, da otprilike da je Balkan na ivici rata. Zvanična pozicija Srbije sve vreme insistira na tome da nismo ni na koji način usmereni ka rešavanju tog pitanja vojnim putem. Stalno se šalju te poruke da smo za mir u regionu i da ćemo da radimo na tome, a Kurti i neki faktori spolja zapravo inspirišu jednu atmosferu koja, mislim, zaista zabrinjavajuća i opasna i koja može negativno na stanovništvo na Kosovu da utiče. Što se tiče širenja straha i što se tiče možda priprema na neko nasilje, pa će onda ljudi da krenu da se organizuju i tako dalje. Jako neodgovorno, opasno, ali ja mislim da je to od jednog šireg, onako šire jedne igranke na međunarodnom planu, a to je da... Nažalost, to meni tako deluje, ne mogu pouzdano da tvrdim, nemam pouzdane činjenice izvora, ali meni deluje da neki krugovi koji su bliski vojnim krugovima Rusije zapravo pokušavaju da prikažu da je i u Evropi potencijalno novo ratno žarište i da Evropa treba malo da pomeri fokus sa ukrajinskog fronta na front potencijalno u Evropi. Zloupotrebljavajući i
i Beograd. Zbog drugačije ranjivost ove pozicije sad u regionu. Kurti nameće kao temu, ja ne znam. Odakle mi sad pričamo o tome da Rusija o tome priča. Ja nisam čuo nigde zvanično da su Rusi išta na tu temu rekli. Prvo kad je bilo ova kriza pre manje od mesec dana, znaš da šta je pumpano preko Telegrama, da je počela pucnjava i tako dalje. Drugo, pre neki dan je... Pa da, ali ako ćemo da uzimamo Telegram kao izvor informisanja, onda ajde o tome da pričamo na drugačije. Mislim, malo pre smo rekli da ne treba da se bavimo Telegramom. Mislim, da gledamo što su činjenice. Činjenice su da je Kurti čovek koji preti ratu. Stvarno misli da su ozbiljni. Ajde, nemoj se šaliti. Nemoj da vređeš kolegijem, čoveč. Ne znam na koje si mislio. Mislio sam na novosti. Jer je Bocan Karčenko ničim izazvan rekao da Srbija samostalno donosi odluke o otvaranju ruske vojne baze u Srbiji. Pre neki dan. I time faktički... To postavljaš svaku gostu koji god dođe. I time faktički potvrdio na neki način Kurtijeve optužbe da je Vučić mali Putin, da smo mi ruske marionete. Na to ste mislili kad ste rekli sinhronizacija. Pa dobro, sinhronizacija može prejaka reč, ali jednostavno... Stvarno ne razumemo, nisam čuo, ne znam za vojnu rusku bazu. Pa ne postoji nikakva ruska baza. Odakle su letili avioni? Bilo je, da, ambasadore za lenta.ru sajt, tamo je najavljeno da Srbija, ukoliko želi, može da otvori rusku bazu i da će Rusija da pomogne. Onda po nekim isto tim sajtima bili su najave... Pa da li mi smo rekli da smo neutralni mnogo puta... Pa nije bitno šta smo mi rekli, nego zašto je on to rekao? Nije bitno, svakako da ne... To je pitanje za njega, zašto je on to rekao. On čovjek može izjavi šta god hoće, mislim, faktički podržava na neki način Kurtijeve tvrdnje. Pa ne znam, ne bih dovodio to u vezu stvarno. Mislim da Kurti sam po sebi zloupotrebljava sve ovo što se u Ukrajini zbiva od samog početka, od prvog dana je krenuo sa tim teorijama. Od prvog trenutka Priština priča o tome da je sada Srbija tako koja će da izazove neku nesreću ovde. Mi dokazujemo da je on možda u pravu. A onda ruski ambasador... Zorane, ali mi dokazujemo onim što radimo, a ne onim što pričamo. Mislim, Srbija ništa nije uradila za sada ni blizu od onoga za što je optužuju. I Kurti, i neki na zapadu, i neki drugi u regionu, i Milo Đukanović, i Komšić, i Izetbegović. Oni ljudi govore o nekim ratu. Pa šta izgovaraju? Varo Bakir Izetbegović. Je li neko rekao reč jednu na onu izjavu tog čoveka koji preti ratom, koji mobiliše tamo ljude da ratuju sa Srbima? Šta je rekla američka ambasada? Tako su ga obrijali da ne sjećam se tako. Super, ta jedna izjava je stigla. I dobro, pa mislim, na kraju kreva, pa to je normalno. Pa šokirani smo, zaprepašćeni. Da mora da se kaže o čemu se tu radi. Dakle, a šta je iz Beograda umeđu vremenu stizalo? Pa ništa. Ja sam samo čuo pozive na razgovor, pozive na mir, pozive na spuštanje tenzija i ništa drugo. Dakle, kriviti Beograd i kriviti stvarno srpsku stranu sad u ovoj celoj priči je onako bezobrazluk. I to što radi Kurti, to je potpuno jedan perfidni pokušaj da se istovremeno dok kriminalizuje Srbe na severu Kosova i Metohije, govori da je tamo neki ne znam kakav kriminal koji oni moraju da suzbiju sa teškim naoružanjem, oklopnim vozilima i dugim cevima, da istovremeno iz Beograda stiže opasnost preko Rusije. I to je ta priča koju on hoće Zapadu da servira, misleći da je ovo sad zgodan moment, da Zapad to treba da čuje i da će Zapad onda da mu da tu podršku da on sprovede onaj svoj plan na Kosova i Metohije. Stvar je vrlo prosta i jasna i vrlo je ozbiljna. I kada govorimo i o tim snajperima i o tim bornim vozilima koje su spremili i o tim njihovim zauzimanjima ključnih pozicija na severu Kosova, dakle, planiraju da deluju. Sve se to dešava na terenu. Pa zašto je Stoltenberg pozvao na razgovor? Pa zato što nije opasno. Pa ne, upravo suprotno. Zato što je stvar izuzetno opasna. Zato što KFOR i NATO vide šta se zbiva. I vide da stvar može da ode preko granice onoga što je i KFOR možda u stanju da zaustavi u tom nekom svom delovanju. Jer KFOR tamo u ovom trenutku ima 3.500 ljudi. Nemojte to da zaboravimo. To nije uopšte sad u ovom trenutku ona sila koja može u prvom naletu da sprečava nešto što bi bilo i tekako opasno. Veliki je to prostor koji oni pokrivaju. A mi ovde govorimo o Srbima i severno i južno. Jer ne smemo da zaboravimo ni u jednom trenutku ni Srbe južno od Ibra, Srbe u Kosovskom Pomoravlju, Srbe u Štrbcu, u Sirničkoj Župi, u centralnom Kosovu, u mestima oko Prištine. To su sve ljudi koji gledaju i slušaju šta mi ovde govorimo, šta govori Kurti, šta kaže Beograd, šta kaže Zapad i svakog dana strepe za svoj život. Dakle, ovo je vrlo ozbiljna tema i nema mesta ni nikakvoj šali, ni nekakvim teoretisanjima, niti bilo čemu. Ja zaista mislim da na ovome sve mora priđemo jako ozbiljno. Kolega Nikoliću, Vučić je najavio da ne očekuje ništa od ovih pregovora.
to je rekao pre nekoliko dana, posebno kad je reč o Kurtiju, kaže idem da razgovaram tamo, ali kaže ne očekujem nikakve rezultate, pesimista sam. Kakav je vaš stav? Kurti je rekao da neće razgovara o tablicama, to je završeno i tako dalje. Da li to znači da dve strane u principu šalju poruku mi smo zadovoljni statusom quo i neko ostane ovako? Ne, mislim da status quo radi protiv interesa Srba na Kosovu, definitivno. I što više protiče vreme, iako se ne radi ništa, Kosovo će to da se naoružava i svaki put, dakle, nekim sitnim akcijama će ostvarivati negde svoj cilj, a to je da zaokruže suverenitet na celoj teritoriji. Ja sam rekao na početku, jer ja sam umereni optimista zato što sam video signale od strane američke administracije da će zapravo nove teme da dođu na dnevni red. Čini mi se, prateći zapadnu štampu, da je Kurti do određene mere, aj tako da kažem, provaljen. Taj narativ stvarno više ne može da pije vodu. Da će Srbija da izvrši agresiju na Kosovo po uzoru na ono što uradila Rusija u Ukrajini. Dakle, to je mnogo smešno imajući u vidu i da su snage NATO raspoređene na Kosovo i sve ostalo. Ne samo da su NATO, nego po mandatu Saveta bezbednosti. Znači, to bi bio napad na snage Ujedinjenih nacija. Naravno. Sad sam video da Kurti zapravo blago može čak i upotpunio svoj narativ, a to je da će da traži, čini mi se, da ono što bi se potencijalno dogovorilo za Srbe na Kosovu, da može, treba da važi i za Albance u Srbiji. To sam video u nekim izjavama njegovim, čini mi se, za Financial Times, da će zapravo možda sad malo da krene da širi i da tu njegovu koncepciju reciprociteta zapravo krene šire da tumači. Ali sad nekako je gura se više u prvi plan. Neke polaznice za Albance dole u Preševu i Bujanovcu. A mislim, to ne dolazi u obzir. To sam ugasim da moj narativ. Zato što Ustav Srbije kaže da je država srpskog naroda i ostalih, dakle, ostali su manjine, a Ustav Kosova ne kaže da je to albanska država, nego svih je ravnopravnih građana, ali tamo nema takvih, osim Ahtisarijevog država. Da, samo što nema ni kosovskih građana. Ko su Kosovari uopšte? To su Albanci i Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji. Pa ti znaš da je samo jedna opština na Kosovu. Znaš da je samo jedna opština na Kosovu 100% monoetnička. Koja je ta? Ne znaš. Ne znaš. Sve ostale, pa to je ovaj Partež. Aha, Srbije. Tamo nema ni jednoga, bilo koga osim Srbije. Naša opštinica. Pa dobro, dobro. Če bio par nekad tamo. A Kačanik, dole, to nije opština. A tamo, u svim albanskim opštinima, bar neki Bošnjak, neki Turčin. Razumeš, ako nema Srba. Pa da, to je ta priča koju Kurti hoće da nametne, da ne može da bude monoetnička zajednica. Pa zato kaže kao ne može zajednica srpskih opština. Ali to je toliko smešan argument. Zvanično se zove zajednica opština sa srpskom većinom, nisu srpske opštine. Pa dobro, kako god da se zovu, zna se na što se misli. Mislim, jednostavno, ta njegova teza da monoetničke zajednice ne mogu da postoje je smešna, jer je Kosovo napravljeno na ustanku i buni, oružanoj pobuni naroda sa željom da su ujedini sa Albanijom i on sad priča o tome, očistio je celu Metohiju od Srba, a priča o monoetničkim zajednicama. Da se vratimo o umerenom optimisti za kraj, pri kraju. Kako idemo do kraja emisije, sve smo manji optimisti, barem ja. Ja sam možda na početku isto mogao da kažem da sam umeren optimista, ali evo sad u ovom trenutku gubim optimizam. Umereni optimista, pa dobro to. Ne, uvijek dok je diplomati u igri, moramo da budemo optimisti. Dakle, to je neko... Da li neko hoće Srbiju da zadrži na ovoj politici? Ne uvođene sankcije Rusiji, ne, hajde da kažem, status quo sa Kosovom i tako dalje, da bi ostvario svoje interese? Možda nekome na Kosovu, što ti spomenuo, i Bakira i to, odgovara Srbija koja će biti odustati od Evropske unije. Jer na kraju krajeva, ako ćemo pošteno, 80% građana koji su protiv uvođenja sankcije Rusiji su za zamrznut konflikt. Koliko ste puta čuli, doći će trenutak kada će se promeniti geopolitičke i bla, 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 bla. Ajde, ukratko, složeno je pitanje. Mislim da se Srbija trenutno nalazi... Danas ohrabruju da ostanem pri ovoj politici. Sigurno, dakle, svi kojima su interesi suprotni interesima Republike Srbije, naravno da imaju takve ambicije, ali ja mislim da se Srbija trenutno nalazi u jednoj jedinstvenoj poziciji i da je to dobra prilika, ajde tako kažem. Mislim, mi često pričamo o tim prilikama i promašajima. Prilika, naime, kaže da će što više insistiramo na toj politici regionalnog mira i regionalne stabilnosti, dopunjujući tu politiku podrškom za regionalne ekonomske integracije kao što je inicijativa
Otvoreni Balkan i težnje da se stvori, dakle, to jedinstveno zajedničko regionalno tržište koje bi potencijalno sutra moglo da se poveže sa Evropskom unijom, da to zapravo stvara jednu idealnu, sad može pretvarno reći, istorijsku priliku zapravo da, da Srbija zapravo bude prepoznata od strane ključnih zapadnih partnera koji iscrtavaju negde domete ovde naše, da kažemo, i nacionalne politike kao faktor koji treba da se podrži. I pošto se ovde u našem regionu sve gleda uporedno, svaka prestonica se upoređuje sa drugima. Dakle, ovo je idealna prilika, ja bih rekao, za Beograd. Da se igra pametno, da se insistira na regionalnim integrativnim procesima, da se insistira dosledno na toj politici mira i da će Zapad to da prepozna i da će na taj način, pošto neki uzimaju podršku Zapada u regionu zdravo za gotovo, kao neki kart blanš i kockaju se sa tim, da zapravo Srbija sad prvi put ima priliku. Hvala. Zapravo da bi zaštitila svoje interese, da produbi saradnju sa zapadnim ključnim partnerima. Dva Miloša, hvala vam. Moramo da pribavimo ovu temu kraju. Dobra, volim da to tako kažemo.